Kada se probudio i pogledao na sat, Marko Arnautović je već shvatio da je prespavao doručak u hotelu, koji za sve igrače Intera bio obavezan. Nešto kasnije igrali su prijateljsku utakmicu. Krenut će ranije iz sobe da stigne na timski sastanak i pripremu taktike. Jedinstven pogled, ali je trebalo sići u prizemlje hotela u Dubaju. Lift nikako da stigne. Pritiskao je dugme, pogledao na sat, bio je to drugi prekršaj tog dana. Posle šetnje i popodnevnog odmora ekipa je trebalo da krene na utakmicu. Gde ima mesta za dve greške, ima i za treću. Opet je zakasnio. Trener Jose Mourinho izdrao se na Marka i izbacio ga da sam trenira. Nekoliko dana posle vratili su se u Milano i nije hteo da zakasni u trening kamp. Stiže, nema nikog od igrača. Iz kancelarije izlazi Jose Mourinho smejući se grohotom. Pa ti si fenomen, stigao si 5 sati ranije na trening. Evo ti moj sat na poklon. Skinuo je skupoceni časovnik i dao ga Arnautoviću, koji i danas drži Mourinhov dar.